Iako u mladosti to možda lepo bude, kada odrastemo, kad budemo stari, sigurno nam se neće svideti. Pa sam protiv tetovaža. Da li je zalistak ili zalizak? Odgovor je jasan. Jedan od najstarijih obrazovnih profila u srednjoj mašinskoj školi u Novom Sadu jeste mašinski tehničar. Ideš na mrtvo more, tamo je onaj koji ne zna da pliva, može da pliva. Mrtvo more. Mrtvo more, sad ću ti objasniti. Počinje novi čas. Kad zazvoni, nedelja, 10:30, RTV 1.